Poštovani gledalci, sa nama je Nemanja Prašević. Nemanja, pre svega čestitke na pobedi. Možemo reći, ova pobeda ne imala rezultatki značaj iz razloga što ste se već obezbedili play-off. Pa, bila je utakmica, prvo publika je navikla da pobeđujemo ovde u Aranđelovcu, drugo, bilo je lep rukomet, bilo je i dosta golova i odbrane. Malo je suđenje bilo u prvom poluvremenu, po meni kvarilo utakmicu, ali sve na kraju ispalo dobro. Pobeda je došla u obzir. Sve u svemu jedan, možemo reći, meč za ovu našu aranđelovačku vernu publiku. Pa sigurno, sigurno. Ja sam mislio da neće doći danas toliko, nije bio toliko važan meč. Međutim, na početku nije bilo baš puno. Na kraju kad sam pogledao, samo je bilo dosta ljudi. Ova utakmica bila više bitna za nas da se vratimo posle nekih loših partija, nego što je bila takmičarskog značaja, s obzirom da je već pre ovoga bilo jasno da mi idemo u play-off, a da je ekipa Metroblastika igra play-out, tako da ti bodovi, da kažem, da nisu bili toliko ni vredni. Međutim, eto, za nas je bila bitna da se vratimo, pogotovo posle malo slabijeg prvog poluvremena, da se vratimo u drugom poluvremenu i da, eto, se zahvalimo na taj način publici sa ovom posljednjom utakmicom u regularnom delu.